Gore je kamera što je Vlade stavio od... od Hikvisiona. Vlade! Vlade! Ajde, vruće! Uf. Gospod Vlade! Ha, si vesel kad mene vidiš, a? O, tim tebe vidim, nešto dolazi, a? Ono mi je draže. A, dolazi nešto, a? Da, pa znam da, nikad nisam došao prazne ruke. Bio mi je jučer jedan gospodin iz Splita. Evo, 100 eurića za tebe, izvoli. Aha, hvala lipa. Hvala gospodin iz Splita, isto dobro pozdrav njemu i familiji njegovoj. Znam da je tamo isto velika vrućina, sigurno gore nego ovdje. I tako, Šta ima još? Pa nema ništa, tako. Kako ponosiš vrućinu? Pa dobro, i nisam ja nikad ono baš, dok ja volim ovo nek zimu. Ono na neki način, ovdje se baš, kako se bučeš, obučeš, se možeš šta hoćeš, a preko zime i drva sada ne treba ništa. Se spremaš za zimu, drva i to, ima li šta? Ha, ima. Koliko od grada ono imaš? 5 metara pravo, evo? 3. 3 metra? 3 metra ti daje grad samo. Tri. Niš više. Tako, a nešto će uzimati i nešto, bit će spakako. Da. Dobro, radi sad Božica, sad je bolje, jel? Malo lakše, da. Gdje je ona, sigurno radi, jel? O ne, danas je subota. A subota, jel? Danas je subota. Evo, čujem je kako prolazi. Božice! Božice! Ne znam da je neko. Sobi je valjda. Sobi, jel? A ništa, eto, Vlade. A niš, još jedan pozdrav, gospodin iz Splita i tako. Puno, i veliš, to je to, a? Puno zdravlja. Da, ova ti kamera ovdje ne radi, Vlade. Ova gore od video nadzora ti kamera, neko je spustio. Ovo što si stavio, ovaj video nadzor što imaš. Kako nisi, vidi gore kamera. Ko je to stavio? Jel vidiš? Ti kamera. Vidiš gore u... Moju radnu kameru. Ne vidiš ti kameru? Pa vidi je ispod struje. Nije kamera. A onda meni sunce udarilo u glavu. Onda meni sunce udarilo u glavu. Ništa, Vladek. Pa pa. Tebi isto hvala kad si došao. A što ću, Vlade? Šta ću? Meni je tako suđeno i... Pozdrav onda gospodinu još jedan puta i svima, inače svima i tako. Da, može. Ajde, bok. Ništa, vidimo se i to je to.